Film i ideja filma nije da se pravi neka biografija, da to ostane negde u nekim uspomenama i tako dalje, da se pokaže ljudima da oni od toga ne samo da uživaju, nego da od toga imaju nekakve koristi, da se, to je dokumentarni film o jednom treneru koji njegov život, njegove pobjede, njegove porazi i tako dalje. Videli ste sami kako je, su moji Piroćanci to emotivno prihvatili i drago mi je što su se oni, makar ovi koji su moji drugari, koji su mi prilazili posle filma, da su se oni identifikovali s ovim što se dešavalo ovih sati 15 minuta. Srećan sam da se prikazuje u Pirotu i na kraju krajeva skoro i nemoguće da, ako je nekakav dokumentarni film kakav i ovaj, da se to ne prikaže u Pirotu, tako da je to samo logika onoga što se planira sa tim filmom. Da, sigurno, ja vrlo često moje supruzi kažem, kad završim karijeru, sve mu medalje koje imam, bez ću ti obrati, tako da ono kaže, hvala ti, i tako dalje. Naravno, život trenera je zahtevan jedan posao, ne samo zbog toga što je pritisak, što se nosi velika odgovornost za drugoga, ali ja sam i zbog toga postao trener, zato što sam jedan od srećnijih koji za nekoga može da nosi odgovornost i to je na kraju krajeva nešto što je u tom, da tako kažem, trenerskim aktivnostima, nešto što te tera dalje napred i tako dalje, uz, naravno, ja sigurno ako sam negde najslabiji, onda sam najslabiji član porodice, jer i sve ono, sve imam osjećaj da ću ja početi jednog dana da to sve vraćam što je porodica za mene uradila, ne samo moja supruga, nego svi članovi porodice, ali taj dan nekako ne dolazi. Ima film, ima nekoliko poruka, ima i ljudi koji su učestvovali u tom filmu, moji drugari, prijatelji, saradnici, pomoćni treneri, fudbalski treneri i tako dalje. Znate kako, puno ljudi zna da slušaju, ali malo i njih koji čuju. I puno gledaju, ali malo oni koji vide. Oni koji su nešto videli, profitirat će. Oni koji su samo gledali, nisu videli, to je njihov problem.